majicama sa oznakom odeljenja, imenima razrednih starešina, porukama veseli i rastragani, kako to samo umeju deca njihovih godina, koji polako, ali sigurno ulaze u svet odraslih, maturanti gimnazije Bora Stanković iz Vranja pesmom i igrom proslavili su kraj srednjoškolskih dana i novi početak u svom životu. Utisci su da smo pokupili sve ono najbolje, a zapamtili sve ono najgore. Sve što su nam profesori predavali, sve smo pamtili, a ono kad smo bili nestašni, to je ostalo u srcima. Drugo, pa većina će da nedostaje, većina će da bude u školama koje smo upisali, koje ćemo da upišemo fakultetima i bit ćemo blizu. Nadam se da ćemo ostati u kontaktu. Ovih 4 godine su jako brzo prošle i jako smo ponosni što smo završili ovu, što izlazimo kao đaci ove škole. Jako nam je drago i jako nosimo lepe utiske iz ove škole. Sve loše trenutke naravno ostavljamo na stranu zato što ih je bilo jako malo, puno je prelepih utisaka, uspomena i reči. Izlazim iz jednog najboljeg odeljenja koje je bilo u ovoj školi sa nekim najvećim prosjekom i sasvim ponosno mogu da nosim ovu majicu i da se ponosim time što sam bila deo ovog odeljenja. Jer kada sumiramo sve, pamtimo one lepe trenutke, one loše ćemo da zaboravimo, kojih naravno lepših trenutaka je bilo više. Ponosni smo što završavamo ovu školu, ali smo i srećni što idemo dalje. Arhitekturu ću da upišem u Beogradu, mislim, nadam se da ću da upišem. Spremali smo se tokom cele godine, tako da očekujemo dobre rezultate. Dijana Kostić, profesorka hemije i razredni starešina, primetno uzbuđena događajem koji iznova preživljava svake godine, kaže: Ja najprije da poželim učenicima sve najbolje ovog zadnjeg dana. Radi se o generaciji koja je jako mnogo učestvovala na republičkim takmičenjima sa velikim brojem republičkih nagrada. Radi se o generaciji koja je jako mnogo učestvovala u kulturnom životu grada, u organizaciji različitih manifestacija na nivou grada, tako da će svakako većina njih biti na dobrom putu da budu uspešni u njihovim daljem njihovom usavršavanju, ali ono što je glavno, što se mene tiče, to je da se radi o izuzetno dobrim ljudima i ljudima koji će verovatno u nekom narednom periodu ostaviti traga i u gradu, a i u zemlji, ja mislim. Direktorka Suzana Mišić-Stanković ističe da je ovo generacija izuzetno uspešnih učenika, generacija koja ima najviše osvojenih mesta na republičkim takmičenjima, dok je 4. i 6. odeljenje proglašeno za najbolje na prirodno-matematičkom smeru. Ovo su maturanti rođeni 1999. godine, a gimnazijsko školovanje završava 142 učenika u 6 odeljenja. Proslava maturske večeri planirana je 28. maja u restoranu A2.